Treća Srbija predložila je još uvek aktualnom sazivu Narodne skupštine osnivanje Fonda dostojanstva, koji bi na jedan sistemski način trebao da reši probleme najugroženijih slojeva stanovništva u Srbiji. Sredstva za Fond dostojanstva bi se pre svega obezbeđivala iz određenih ušteda u budžetu, pre svega kroz zatvaranje određenog broja nepotrebnih nevladinih agencija, zatim kroz dodatno oporezivanje banaka u Srbiji, ali bi se takođe na fondu stavilo na raspolaganje i robne rezerve Srbije. Nažalost, taj predlog nije uzet u razmatranje u sadašnjem sazivu Narodne skupštine, međutim, mi smo pre mesec dana sami pokrenuli Fond dostojanstva i već u prethodnih 30-ak dana napravili par akcija po tom pitanju. Mi ćemo insistirati i u novom sazivu Narodne skupštine da se osnuje Fond dostojanstva ili da se pronađe neko slično rešenje kako bi najugroženiji slojevi stanovništva u Srbiji imali sistemsko rešenje.